par stvari. Da vidimo da li ćemo da idemo live. Dobro. Samo da predstavim ovako kako mi gore redom idu. Verica, finansijski direktor Strauss Adriatic. Verica, može kratko o tebi par informacija? Dobro, može kratko, naravno. Verica Teofilović, finansijski direktor kompanije Strauss Adriatic. Kompanija koja na našem tržištu proizvodi brendove Don Cafe i Te Kafu, proizvodi kafu u tom nekom tradicionalnom segmentu, ali pored tradicionalnog segmenta proizvodimo i vrhunsku espresso kafu i zadovoljni smo i ponosni smo na taj naš espresso program, obzirom da smo najveći lokalni proizvođač espresso kafe na našem tržištu. Kompanija ima nekih 220 zaposlenih, ostvaruje godišnji prihod od oko 40 miliona evra i deo je velike Strauss grupe. Inače, Strauss grupa je izraelska kompanija koja se delom kotira i na Tel Avivskoj berzi. U okviru Strauss grupe, Strauss Coffee je jedan od osnovnih delova koji je i naša matična kompanija. Hvala Verice, vidi, nešto nam je malo mikrofonija, ne znam da li si na onome speakerfonu ili šta li već, ali nam je malo mikrofonija, pa pokušamo da vidimo, ajde, barem oko zvuka. Okej, hvala za Vericu, sljedeći je Veljko. Veljko, šta možemo saznati o tebi? Veljko Žarić. Veljko, jel me čuješ? E, moraš da se mutiraš, odnosno unmute. Evo sad sam, da ne bi bilo te mikrofonije. Dobro. Zdravo svima, moje ime je Veljko Žarić, ja radim u Telenoru, a tu sam zadužen za performance management, bavim se financijama već duži niz godina, neko vreme sam se bavio i berzom, investiranjem, kupovinom, brokerskim poslom. U mojoj kompaniji, mislim, o Telenoru sada da vam pričam, mislim da nema nešto posebno potrebe, naravno jedan od tri operatera ovde u Srbiji, mislim da smo i dalje prvi barem po prihodima, imamo 1000 i nešto zaposlenih, kupljeni smo od strane PPF grupe pre jednu godinu i nešto dana. To je češki investicioni fond, većinom u vlasništvu jednog čoveka. I da kažem, sada smo deo te neke grupacije koja je kupila Srbiju, Crnu Goru, Bugarsku i Mađarsku. Dosta, kao grupacija smo, ajde da kažem, sada u istočnoj Evropi jedni od jačih, ozbiljna, znači, kompanija. To je otprilike to. Ok, ja samo javljam da idemo i preko Face-a. Uživo postajemo kao oni televizijski magnati. Ok, Jovana, šta možemo saznati o tebi, odnosno Lift Tracku? Dobar dan svima, želim da pozdravim sve pre svega. Ja dolazim iz Lift Track kompanije, odnosno volimo da kažemo da se mi zovemo LTC. Tako, formiramo naš brand, bavimo se prodajom, rentiranjem i servisiranjem viljuškara i intralogističke opreme. Oficijalni smo dealer proizvođača Stihl, nemačkog proizvođača. I pored toga u portfoliju imamo industrijske gume, industrijske baterije, ali i rent, odnosno outsourcing radnika u proizvodnji na pozicijama rukovaoca viljuškara. U ovom trenutku imamo približno 100 zaposlenih, polovinu čine naši zaposleni, dok polovinu čine outsourcovani radnici. Naš turnover je znatno manji nego kod kolega, to je negde oko 11,5 miliona godišnje. To je to, manje smo, ali ništa manje komplikovani. Dobro, znači imamo kafa, imamo telekomunikacije, viljuškari, istižemo, Jelena Medi grupa,
nešto si mi po 90 stepenja nastaje, da ćemo se vidjeti, jel mi čuješ? Ja smo se uključili, ne znam, imam nekih tehničkih problema sa računarom sad, telefonom. Vidimo te, vidimo te. Kaže Kranjevčanka. Evo Kranjevčanka broj 2. Kaže, evo, samo da vidim gdje će nastaviti telefon da to dobro funkcioniše, jer trenutno moj IT na mom kompjuteru i pokušava da reši problem. Ali nisam sigurno koliko ćemo da ga rešimo brzo, tako da sam uspela makar preko telefona da se uključim. Vidimo te dobro prema tome. Ja sam se inače spremila da ću ići u kancelariju, ali ja sam na conference callima jutros od 9, tako da moj izlazak iz kuće se završio, ne bi stigla uopšte se uključim. Tako da odlučila sam da ostane za ovo uključanje kući. Nisam čula, pozdrav svima prvo, nisam čula šta su kolege ostale, koje je prvo pitanje. Znači, kratko panelista i odakle dolazi, čime se firma bavi, prosto da se upoznamo. A, dobro. Ja sam Jelena Đuričić, dolazim iz Medi grupe, najveći zdravstveni sistem u privatnom sektoru u Srbiji. Većina vas zna i šta je. On je vlasništvo Mid Europa Partners, private equity fonda. Sa Mid Europa Partners radim već 2 godine, radila sam na prethodnoj investiciji koji je bio moj brendo i vjerojatno dosta ljudi zna. Neki od panelista i znam iz prethodnih života što se tiče poslovnih stvari. Tako da negde kompanija, znate svi, imamo 11 lokacija i 5 različitih biznisa, tako negde je zanimljivo, koliko god da nismo možda veliki u odnosu na Telekom ili na bilo koga, na Telenor, izvinjavam se kolegi, ili bilo koga drugog, mislim da je kompleksnost našeg biznisa u tome, zato što je bukvalno svaki biznis, iako je medicina sam za sebe i drugačije se vodi i organizuje i finansijski i, i operativno. Da, sad mogu da zamislim kako izgleda u Medi grupi operativno raditi u biznisa samog. Evo, da, otprilike tako, da. Pa, izgleda, kako da kažem, turbulentno nam je, aktivno smo sad svi, tako da, koji svima, verovatno. Dobro, i poslednji panelista, Dragane, Dragan Vještica, Šimunovci, Novi Sad. Dobar dan svima. Kao prvo, naravno, Dragan Vještica, kompanija Dr. Edgar trenutno. Reći ću sada ću od kompaniji širom sveta poznata, osnov biznisa je proizvodnja hrane, ali naravno u Edgar grupi postoji neki drugi biznisi koji na našim prostorima baš i nisu poznati, tipa bankarstva, udela u SAP-u, IT kompanije, itd., itd., većinski dalje u vlasništvu porodice Edgar. Znači, ovde u Srbiji negde oko 200 zaposlenih i većinski proizvodnja, ambijentalna proizvodnja hrane. Eto, da ne dužim dalje. Odlično. Odlično, hvala. Dragane, ajmo, idemo ovako, pitanja. Ja kad sam pripremao pitanja, svima sam panelistima rekao, bit će mi vrlo prosto free cash flow. Oni koji se bavaju financijama znaju free cash flow, operativni, manji investicioni, operativni tamo EBITDA, kupci, zalike, dobavljači, investicioni capex. Tako da, kada sam pravio pitanja, pravio sam po strukturi bilansa uspeha, bilansa stanja, odnosno da dođemo do free cash flow. Pa ajmo redom. Verice, kakva je situacija sa tvojom omiljenom stavkom free cash flow? Ajmo, počnemo od prihoda. Prodaje li se kafa? Kupuje li se kafa? Ili ljudi dalje piju kafu ili ne? Da, pa ovako mislim da mi u portfoliju imamo i ovu našu tradicionalnu kafu koja je većinom, koja čini većinu našeg portfolija, ali imamo espresso kafu, pa stvar je takva da što se tradicionalne kafe tiče, to ide dobro. Za sada smo zadovoljni kako je ovo sve krenulo. Naravno, ništa ovo što se dešavalo u prethodnih 10 dana nije nekakav parametar koji možemo da uzmemo zdravo za gotovo, tako da kažem. Već ćemo vidjeti kako će se to odvijeti u narednom periodu. Što se espresso kafe tiče, nažalost, tu smo već ceo Away From Home kanal negde, da kažem, zamrzli i nisu nam nešto velike očekivanja na tom polju, iako je profitabilnost u ovom kanalu naravno puno veća. Moramo da budemo svesni da ćemo toga sigurno morati da se odreknemo, odnosno da će to izostati.
da će rezultati u ovom kanalu zastati, pogotovo uvođenjem ovih mera da su zatvoreni kafići i restorani. Znamo da dosta ljudi radi od kuće, tako da je okula konzumacija kafe u kompaniji je takođe opala. Ocenjuje se da nekih 15% ljudi radi i dalje na poslu, a 85% od kuće, tako da nemamo kukura čemu da radimo. Iskreno se nadamo da ćemo taj izostanak tih prihoda nadomestiti prodajom turske kafe, odnosno kvalitetne kafe u retailu. Tako da to je za sada, kažem za sada, prihodi su okej, ali ne smemo mnogo da se opuštimo, definitivno. Okej, ako sam čuo, znači 15% je ostalo kuće, 85%, 15% su kući ljudi, 85%... Pa, to je neka procena generalno, negde onako, ja sad na osnovu svih informacija koje imam sa raznih strana od svojih kolega, ja sam tako negde zaključila. Naravno, verovatno je drugačija situacija u proizvodnim kompanijama, konkretno kod nas u kompaniji, celokupna administracija sedi kod kuće, radi od kuće, proizvodnja radi, proizvodnja nam radi u dve smene i prodaja ima neki hibridni, odnosno kombinovani model, bave se delom telesalesom, prodaju putem telefona, a drugi deo su na terenu, pritom su svi maksimalno opremljeni i sa maskama i sa rukavicama, maksimalno. Sad šta je maksimalno, to je sad diskutabilo, ali mi smo se potrudili da ih ne pustimo na teren nekako grlom u jagode. Što se radi kod proizvodnje tiče, takođe tu smo preduzeli dosta mera, iz razloga jednog jedinog što nam je zaista bitno da nam životi ljudi ne budu ugroženi, koliko god da imamo dobar zdravstveni sistem i privatni i državni, i želimo da ova preventiva bude što bolja. Hvala. Imam pitanje za, odnosno, za sve učesnike. Ima vas preko 250 trenutno, a ako imate neka pitanja, imate na sredini ekrana, zove se Q&A, zove se koji sistem koriste, znači question and answers, znači pitanja koje možete postaviti, možete i preko chata, svi vide, pitanje vidim samo ja, tako da ako imate neke pitanja, slobodno postavite pitanja, ostavit ću dovoljno vremena da direktno pitam sve naše paneliste. Znači postoji deo koji zove Q&A, također ako neko želi da digne ruku, da razgovara, odnosno postoji uživo pitanje, imate isto raising hands, odnosno podigni ruku, pa ću da vidim ko od učenika podigne ruku, da ću mu dozvolu da govori, jer teško bi bilo kad bi vas 250-300 odjednom govorilo. Veljko, situacija u telekomunikacijama, koliko, znam da vi vrlo često pravite projekcije, različite, kad se dogode bilo kakvi događaji. Kakva je sad situacija sa projekcijama, sa forecastima? Da li je moguće napraviti forecaste? Pa, projekcije se prave, a koliko su dobre, to ćemo da vidimo. Tako da ono što nam preostaje jeste, sad pravimo ono na osnovu, ajde da kažem, zadnjih par dana šta se dešava i nekog best knowledge-a, ali mislim da ćemo sad učestalije praviti projekcije, da će biti verovatno na nekoj nedeljnoj bazi, da će ponovo morati da se preispitaju pretpostavke, jer kod nas je malo specifičnija situacija nego u, da kažem, u drugim industrijama ili delatnostima, zato što je sada ogroman udar na telekomunikacije, ljudi su svi, kao što znate, kući, da kažem većina, i većina ljudi koristi svoje telefone za komunikaciju kako voice, tako data podatke. Tako da, da kažem, to je nešto sasvim drugačije nego što smo inače navikli. Ono što vidimo i što možete videti i kod ostalih operatora koji su se obratili putem Facebooka, barem ja, ono što sam video jeste da i MTS i VIP su imali probleme sa voice saobraćajem. Mi takođe idemo ka nekim, da kažem, sigurno granicama, ali za sada, koliko ja znam, nemamo nikakvih problema, tako da korisnici, ja mislim da nigde nisam primetio da se žale nešto, da imaju neke probleme, tako da je, u suštini kod nas je obratna situacija. Okay. Ja moram da pohvalim operatere, bilo je tu i tamo da nisam mogao da dobijem u subotu, nedelju nekoga, ali uglavnom reže situacija. Tako da iznenađen sam da se izdrži ovoliki broj i streaminga i telefonskih poziva i SMS-ova verovatno i svega svačega.
Tako da, ok. Znači, projekcije počeli smo na nedeljnoj osnovici. Dobro, Jovana, kakva je situacija sa viljuškarima? Da li ima više posla za viljuškare ili manje? Pa Bojane, u zavisnosti od segmenta, u ovom trenutku još uvijek isporučujemo novu opremu i polovnu opremu. Što se tiče same rente, većina našeg portfolija čine klijenti u autoindustriji. Od ove nedelje oni najavljuju obustavu proizvodnje, tako da tu imamo problematiku i pregovor o tome kako ćemo dalje. Mm-hmm. Što se tiče servisnog dela, mi imamo 6 servisnih centara širom Srbije, unutar fabrika. To radi nesmetano, prosto moramo da omogućimo klijentima kontinuiranu proizvodnju. Imamo dosta klijenata iz beverage industrije, farmaceutske industrije, tako da radimo punom parom što se tiče servisa. Naplata i dalje u redu, međutim, s obzirom da većina potraživanja dospeva krajem meseca, vidjet ćemo šta će biti sljedeće nedelje. Iz dana u dan pratimo situaciju, trudimo se u stalnoj komunikaciji sa klijentima, međutim i utvrđeni prihodi kreću da se odlože. Tako da. Dobro, Dragane, prošle nedelje Maja, tvoja koleginica HR direktorka je bila isto panelista na temu šta ljudi iz HR-a će da urade i ona mi rekla jednu zanimljivost da je prodaja kvasca podivljala. Onako najprostije i prodavačica žitarica. Međutim, to naravno nije sve što radi dr. Etker. Kakve situacije kod vas? Da li se više prodaje, više prihodi, manji prihodi? Kako je generalno reagovala prehrambena industrija? Pa, kao prvo, ja bih želao da se malo ogradim. Malo je nezahvalno pričati o finansijskoj strani poslovanja u situaciji kada imamo, nažalost, situaciju da ljudi umiru. Malo je nezahvalno zaista pričati o bilo čemu kada imate, recimo u Italiji, situaciju. Ja mislim da bi cijela njihova privreda prihvatila negativne rezultate samo da uspeju da spasu bar deo ljudi koji su, nažalost, stradali. Naravno, ne možemo da gledamo ni toliko pesimistički. Što se tiče našeg poslovanja, naša, recimo, ajde da kažem, sreća u ovoj stvari jeste da se bavimo proizvodnjom hrane. Ono što ljudi sad vidimo, većinski rad, jeste da se snabdevaju da li panično ili kako god da ga nazovemo, ali što se tiče našeg poslovanja, ajde da kažemo da je tu negdje kako smo neke projekcije pravili. Nije to ništa iznenađujuće da ljudi naravno u ovoj situaciji panično kupuju brašno, šećer i te osnovne namirnice. Naravno, deo našeg portfolija je i takav kao što si spomenuo kvasac. Naravno, svi kada kupuju brašno, naravno da je kvasac osnovan sastojak koji će pomoći da naprave neko testo ili šta već. Naravno, sve te neke proizvodi koji se baziraju na nekim osnovnim potrepštinama, naravno, našu portfoliju skaču nenormalno. Ali naravno neke luksuzne stvari ne idu tako kao što smo planirali ili kao što su bili u prethodnim periodima. Generalno, vidjet ćemo dok će ova situacija da traje. Što se tiče naše proizvodnje, naravno da ona teče nesmetano, naravno ne punim kapacitetom, jer kao što je koleginica Maja rekla, mi smo sve učinili da nekako zaštitimo naše radnike, da predupredimo da se bilo šta neželjeno desi, tipa sve radnike koji su imali bilo koji zdravstveni problem u proizvodnji, smo poslali da sede kod kuće i da ne idu na posao. Jedna od mjera koje smo uradili vezano za proizvodnju. Tako da smo maksimalno, da tako kažem, u ovom periodu opteretili mlađu populaciju i što se tiče same proizvodnje, iako u proizvodnji hrane, naravno, naša proizvodnja teče nesmetano uglavnom u 2 smene. Ok, hvala. Ja se ponekad mutiram pa se unmutiram da ne bi bilo ovih šumova u pozadini. Jelena, kakva je situacija u Medigrupi? Što se tiče projekcije ili organizacije? Generalno. Generalno nekako, mi smo prvi ti koji smo na udaru trenutno na trenutnu situaciju COVID-19. Negde situacija je pod kontrolom. Nama glavni cilj cele firme je da napravimo bezbedan prijem svih naših pacijenata i bezbednost naših radnika.
Vi znate da kao zdravstveni sistem mi nismo bili u mogućnosti da organizujemo svi da rade od kuće. Tu smo negde pokušali makar da mitigiramo rizik zato što su ljudi koji šede u administrativnom delu, nama se i kancelarije nalaze u jednom domu zdravlja. Da makar tu mitigiramo u smislu da njih pomerimo najveći broj ljudi koji mogu da rade od kuće, da rade od kuće, da dolaze na posao bude samo u slučaju nužde ili ako mora baš neko da je vezan za posao u kancelariji. Što se tiče zdravstvenih radnika, mi smo tu jako dobro pripremljeni. U smislu, znaju se tačni logaritmi kako se postupa, šta se radi, kako je. Sad je samo malo nama organizacijalno, u smislu nove, mi se adaptiramo svaku promenu koja vlada donese. Mi moramo da sprovedemo u smislu kretanja za stanovništva, šta kako uraditi, pa u smislu mera predostrožnosti kako unaprediti bezbednost svih pacijenata koji dolaze i kako prepoznati da je potencijalno neko možda COVID ili kako uputiti te pacijente na posebnu adresu. Mi smo negde svi 24 časa, tako reći što bi rekli, aktivni, što doktori, što i management, jer neko te doktore mora da organizuje dok sve ove promene traje, a oni su tu da rade samo njihov glavni posao, zašto su i najbolji. Pitanje je, mislim, oni najbolje sami kod doktori znaju koje su to mnogo više nego bilo koja populacija od nas koju je čitao i šta, koje su dodatne mere zaštite. Tako da mislim da smo tu, što bi rekli, dobro pokriveni. Mislim, sve pacijente, otvoreni smo za sve pacijente, imamo dosta poziva. Čak što više smo otvorili posebnu liniju u call centru za sve pitanja koje se odnose samo za koronu. Što se tiče, da zanimljivo je kod nas, zato što ima direktan odnos sa klijentima. Dobijamo dosta pitanja, dosta uputstava šta kako raditi, koje su brige pacijenata i generalno stanovništva sad. Ali što se tiče finansijskog, to smo isto, što bi ja rekla, 25 sati online. Negde se prave projekcije. Mi kao, mislim, investicioni fond inače imamo jako ustrojenu tu finansijske projekcije, modele, šta, kako, gde, tako da nam je to negde malo olakšalo u ovom momentu, ali daleko od toga da se susrećemo sa svim problemima kao što se susreće ostatak tržišta. Samo pitanje je zato što mi ne možemo pogotovo što mi industrija od opšte javnog značaja. Mi smo poslednji ti koji bi bilo koju meru sproveli da se zatvore ili bilo šta. Mi smo tu da pomognemo društvu. Ok, zašto je važno upoznavanje da znate odakle dolaze panelisti, da bi razumeli kakav im je biznis, zato što u zavisnosti od biznisa postoje drugačiji i biznis modeli kako dolazite do novca i kako došle taj novac. Jelena je sad rekla jednu rečenicu, mi smo ustanova od opšteg društvenog interesa. Jeste 100% privatna u privatnom vlasništvu, međutim od opšteg interesa koji u ovom trenutku je bitniji u odnosu na onaj roje, roce, EBITDA. Tako da u prevodu, bez obzira što je privatna firma, mora dosta da pomogne državi ili opštem društvenom nacionalnom interesu, kako god da ga krestimo. Tako je jako važno da znate sami kompanije odakle stiže. No, ajmo da imamo sad ovako direktne pitanja. Prihodi kod nekih padaju, kod nekih malo manje, eventualno nekim kategorijima kao što je Dragan spomenuo, ili što sam ja spomenuo, ponekad rastu, ali to su vjerojatno kratko trenje. Međutim, troškovi, koji ste troške odmah smanjili? Znači, šta ste odmah ukinuli? Evo, to pretpostavljam da će svi da pitaju. Da li ima neko... Dobro. Ovako, mi smo, što se troškova tiče, naravno uradili smo već neka tri scenarija po zahtevu grupe. Mi imali smo prvi scenarij, jeste bio da će posledice svega ovoga trajati zaključno sa drugim kvartalom. Drugi scenarij je biti da će posledice trajati i da će se posledice osjećati zaključno sa trećim kvartalom i treći scenarij do kraja godine. U odnosu na to, grupa je od nas zahtevala da se prvi troškovi koji treba da se frizuju budu troškovi marketinga. U našoj industriji to je neki prvi trošak. A, Bokin, na mute si, ne čujem. Aha, znači nema više dobrih reklama, džezvera i slično. Ma biće, kakvi prvi. Ne samo toga da se odreknemo nikako. Okay. Svakako to negde
Prvo, dalje troškovi nekakvog konsultinga koji nije neophodan, dok ne vidimo gdje će otići ova situacija, svakako su tu na tapetu. Troškovi goriva koji su bili nadoknađivani radnicima i zaposlenima za dolazak, odlazak, naravno, to su neke stvari koje sam rad od kuće implicira da ne treba da ih imamo. Nismo posezali za nekim dodatnim merama i nadamo se da i nećemo. Iskreno se nadamo da ćemo izgurati da bez smanjenja zarada zaposlenih, a uz održivi cash flow izguramo ovu situaciju. Zaista je velika neizvjesnost i shodno tome mislim da je prerano da se sad obavezujemo na bilo šta, ali to je ono u što trenutno vjerujemo. Ok, pošto ima nekoliko pitanja, ja ću odmah da pokušam ta pitanja i da pročitam, jer su vrlo slično mojim pitanjima. Kaže ovako, pitanje za gospodina Vješticu, da li očekujete probleme u naplati potraživanja u narednom periodu? Znači, naplata potraživanja. Dragane, kakve su situacije kod tebe? Da li očekuješ problem? Malo jedno pojašnjenje našeg poslovanja. Mi generalno imamo saradnju, odnosno poslovne odnose samo sa velikim kupcima, a to su Dreze, Mercator, Univer Export i veliki lanac. Tako da, ukoliko dođe do problema kod tih velikih lanaca, doći će problema i u našoj naplati potraživanja. Ok, da recimo u prethodnih desetak dana je li bilo manje priliva, da li se može primetio ili... Ne, po nama mislim da je to uobičajeno za ovaj period godine. Dobro. Ništa što je ili preko ili ispod očekivanog. Ok, pitanje za Jelenu. Kaže, jako trenutno nemate problema sa likvidnošću, bar tako kaže, da li ćete koristiti opciju moratorijuma propisanog strane Narodne banke u prevodu neplaćanja kredita, u slučaju da koriste finansijske kredite od banaka. Znači, Jelena, da li ćeš staviti moratorijum na otplatu kredita? Da, već stavili, tako da, mislim, investicioni fondovi funkcionišu tako, zna leverage buyout, ko malo bolje zna, mi imamo dosta velike dugove po kreditima, tako da, generalno smo jako dobri u saradnji, to su naši biznis partneri, tako da smo se negde dogovorili da u startu negde stopiramo to, baš iz razloga što planiramo bolje da te neke pare usmerimo u neku konkretnu investment, jer sad ćemo vidjeti šta će se desiti, kako će ići ponuda tražena na tržištu, na što vi moramo da reagujemo, nego da sad trenutno, ako imamo opciju, da ne uradimo to. Čak što više mislim da će to uraditi 90% tržišta. Izvini, kada kažeš tražnja, u kom smislu? Tražnje kompanija na koje se prodaje ili... Ja, u smislu tražnje, mislim konkretno šta će se desiti, možda u smislu da će neko nešto se usmeri na privatni sektor, nešto od drugačijih vrsta usluga, koji će bi moći trenutno na tržištu možda drugačije da plasiramo, da pružimo pacijentima, pa da nas za to treba neka dodatna investicija, da bi pomogli društvu, državi, kako god se organizujemo. Ok, to znači... Ostale dodatne investicije smo već koje mogu da se odlože, to je već odloženo još pre mjesec dana, jer smo mi negde bili svesni malo ranije situacije kako će šta ići ovde po pitanju ovog virusa. Dobro, ti smo odgovorili znači, na pitanje oko osnovnih sredstava, da li je neko dobio želju za kupovinu, na primjer, novih kola, ti si rekla još pre mjesec dana je kod vas, da kažem, moratorijum na CAPEX, na investicije. Ne, na sve, samo na ORSO. Svi bitni CAPEX-i naravno dalje idu, koji su od trenutnog značaja, ali sve što mogu da se postponuje, mi smo tu odložili, frizovali za period kada ovo prođe. Dobro, reci mi pitanje za akcionare, odnosno za banke. Da li su možda banke pomogle ili akcionari sa dodatnim finansiranjem u prevodu ubacili sve cash? Pa ne, mislim da još uvek to nije, kod nas to nije slučaj, niti da nam je potrebno još uvek, ali mislim da svi se trudimo da ne dođemo u tu situaciju da nam treba dodatni keš od shareholdera i od banaka. Od banaka verovatno će nam trebati pomoć i to negde na lokalnom nivou, a shareholderi su uvek tu stoje iza nas, naravno, ali mi smo radili takve projekcije da negde sami uspijemo da se izvučemo iz ove situacije.
Ok, Jovana, da li planiraš da koriguješ plate? Za sada ne. Za sada ne i mislim da je jako važno da održimo moral zaposlenih. Pre svega, ljudi su u panici, rade puno radno vrijeme online, doduše u administraciji samo jedna osoba je u toku dana u kompaniji, svi ostali su na terenu, tako da za sada stvarno to će nam biti zaista posljednja mera ako budemo primorani da dođe do toga, mada scenarijo za sada nije takav. Dobro, još jedno pitanje za tebe. Kaže, koliko je važno zadržati dinamično poslovanje i stalni kontakt sa klijentima u ovakvoj situaciji? Koliko ste u kontaktu sa klijentima na terenu? Iz sata u sat. Iz sata u sat, bukvalno. S obzirom da su promjene krenule od prošle nedelje, bukvalno iz sata u sat, ono što se dogovorimo, prethodni dan, odluke se menjaju, imamo dosta klijenata sa, u stvari, matičnim kompanijama iz Italije, tako da smo oni zaista u kriznoj situaciji i moramo prosto da ispratimo sve informacije, sve promjene. Važno nam je zato što jedino tako možemo da uplaniramo priliv, zaista, u stvari, realni priliv. Ok, Veljko kaže, da li razmišljate o outsourcingu nekih poslovnih funkcija, na primjer računovodstva, kao način smanjivanja troškova? Pa, svim ovim pitanjima realno dati odgovor pravi sada je veoma teško. Prvo, ono što je u stvari najteže, a to je da se proceni koliko će ova kriza postojati i onda na osnovu toga će da se razne mere preduzimaju. Realno, sad ne pričam iz ugla svoje kompanije, nego iz ugla ovoga što vidim i u kontaktu sa drugim ljudima, a to je da, znači, ja mislim da će 95% firmi da razmišlja o tome da smanji plate zaposlenim, u smislu da smanji plate, da koriguje na određeni način broj zaposlenih i plate zaposlenih. Sada, naravno, to sve zavisi da koliko će ovo trajati. Ako ovo je nešto kratkotrajno, što traje mjesec, dva dana, većina firmi neće ništa uraditi. I naravno, zavisi veoma od mera države. Znači, država je ta koja bi mogla da pomogne i da ublaži ovaj ovde udar koji će osetiti sve firme, a pogotovo pojedine industrije koje, na primjer, ajde pričamo o, ne znam, avio industrija, ugostiteljstvo, to su, ajde kažem, industrije koje će biti najviše pogođene ovim. Znači, već sada imate situacije, ja već poznajem ljude i pričam sa njima da u ugostiteljstvu, u hotelijerstvu, ljudi koji rade su već poslati da rade od kuće, gomila njih, jer nema gostiju, nema posla, restorani, kafići, sve to. A, izvini, Veljko, šta može hotelijer da radi od kuće? Ako, mislim, kad kažem poslati da radi od kuće, poslati kući, u stvari. Poslati kući, na, da. Izvinjavam se. Zato što svi takozvani people businessi, gde potpadamo i mi, znači, ne mogu u ovakvoj situaciji da rade bilo šta kao što je kafić ili restoran ili hotel, jednostavno njihovi je people business ili event business, na primjer, organizacija događaja, naše pevaljke ne mogu da idu u Švajcarsku da rade i tako dalje. To su jednostavno takva vrsta posla. Tako je. Sad ima, prognoze su svakakve i to je u suštini najbitnije ovde. Znači, najbitnije je proceniti kakav će ovo biti udar na ekonomiju i koliko će dugo ovo da traje. Ok, znači, tvoje pa, zavise... koliko će da traje sama kriza, to je, koliko će traje, da kažem, zdravstvena kriza, to je jedno, drugo, koliki oporavak očekuješ? To je tvoja neka procena. Koliko pa, imaju, da kažem, naravno, uvek imaju dva viđenja. Jedno je ono da će sve biti brzo u redu, a drugo je da će biti katastrofično. A prognoze se kreću od toga da će ovo trajati par meseci, dva, tri meseca, i prave se scenariji takvi do scenarija koje da će ovo trajati 6 meseci do 9 meseci. Ono što svi kažu, da kažem, ono, ajde, kad pogleda čovjek neke međunarodne, da kažem, relevantne izvore, to je da ako ovo bude trajalo jedan kvartal, eventualno kvartal i po do dva, znači ako krene da se osjeća boljitak, na primjer, negde od septembra ili kraja avgusta ili avgust mjesec, smatraju da bi ovo moglo da bude, da kažem, neka U kriza, kao V-shape i U-shape što ima u krizi, znači da bi nešto što bi moglo dosta brzo da se ispravi. Međutim, ako ovo bude trajalo nekih 9 meseci ili u smeru da se epidemija ne reši, na primjer, do kraja leta,
onda je velika vjerojatnoća, naravno sad zavisi kako bi država reagovala, ali velika vjerojatnoća da će ovo da ostavi dugoročne posljedice. Prva, najozbiljnija posljedica može da bude, da kažem, i po taj lanac snabdevanja firme, pogotovo ko su zavisni od toga, a druga može da bude po da kažem, zaposlenost i plate. Ako dođe do problema kod zaposlenosti i plati, to će da utiče na tražnju i to će ogromne efekte dostavi. Zaposlenost, opšte je poznato da pada jako brzo, a da se jako sporo oporavlja. Znači, kriva kod zaposlenosti je takva, prosto. Tako da, ako uspemo svi, da kažem, zajedno sa državom, da nekako ispeglamo tu situaciju, da zaštitimo zaposlenost, da se pokriju ti gubici, mislim da će to dugoročno da bude dobro za sve, da ćemo brže izaći iz krize, svi zajedno, nebitno koja je industrija. A ako se sa tim ne uspe i ako se kriza produži, prognoze su dosta onako crne u smislu da izjednačavaju ovu krizu barem sa nivom ove krize zadnje koja je bila od 2008. godine. Ok, Verice, pitanje je zalihe. Kako da reagujemo ko zaliha? Da li da smanjujemo zalihe, što obični ljudi u financijama rade, ili kao što je 90. godina jedina čvrsta valuta bila zalihe, u prevodu povećavati zalihe? Tvoj komentar, smanjivanje ili povećanje zaliha? Da, inače, moja omiljena tema u mirnodopskim uslovima i uslovima blagostanja. E sad ovako, nema puno mesta smanjenju zaliha, pogotovo ne smanjenju zaliha sirovina, obzirom na neizvesnost. Mi govorim sa aspekta svoje kompanije i sa stanovišta svoje kompanije gde nam sirovina kreće najviše iz Brazila i putuje nekih 45 do 60 dana iz Brazila do Srbije. Zbog neizvestnosti, evo, pre neki dan pročitah napise da su i u brazilskim lukama štrajkovali radnici i tako dalje. Zbog sveukupne neizvestnosti, ja sam trenutno čak i za tu varijantu da se nešto poveća nivo zaliha, kako bismo bili sigurni. Na drugu stranu, kada smo kod optimizacije, tu bih pre govorila o optimizaciji portfolija, odnosno da sada iskoristimo ovu krizu, odnosno da se u vreme krize malo suzi portfolio, mislim na gotove proizvode, i da to bude neka strategija, da budemo usmereni na proizvodnju samo onih brzo rotirajućih artikala, odnosno daj da kažem da li je to neki paretu ili nešto manje od pareta, ali u principu da to bude optimizacija portfolija. Dodala bih samo još ovo, Boki, vidim u pitanjima, Stale Mlađenović je pitao da li smo preduzeli neke inicijative da država uradi nešto po pitanju olakšica privredi. Ako hoćeš, mogu sad da se nadovežem na to, može. Očekujemo, znači pod jedan, ja lično očekujem da će država izaći u susret, očekujem prvenstveno pogotovo malim privrednim subjektima da izađe u susret. Mali privredni subjekti su u vlasništvu domaćeg kapitala. To je jedan od razloga. Javljamo se. Dobro, Danilova, šta može Ace Vučić da nam pomogne? To je jedan od razloga. Zaista je bitno, pa može naravno da se donese čitav niz nekih mera. Udruženje finansijskih direktora Srbije radi na pripremi mera koje će predložiti preko Privredne komore Srbije, koje će predložiti vladi, i nadamo se da će te mere biti... Ajmo da pokušamo da ljudima damo neke konkretne ideje, recimo... To, moratorij na plaćanje poreza i doprinosa, kako na zarade, kako na plaćanje... Jedan je već doneta odluka, to je moratorijum ili zaustavljanje plaćanja 3 mjeseca od strane banaka, prema bankama. Je li ok? To je jedna od mera koja je doneta. Leasing banke, tako je. Da, samo da razumemo, to znači morate i dalje da platite i kamatu, i glavnicu i kamatu, znači da vratite pare banci ili leasing kompaniji, svejedno. Međutim, imate 3 mjeseca lufta. To nije oproštaj. Je li ok? To je 3 mjeseca lufta. Sa druge strane, rekla si moratorium ili isto zaustavljanje plaćanja poreza, tipa
porez na dobit, PDV, porez na dohodak, akcize i tako dalje. Ok, to je prolongiranje, da kažem, da li će biti 2, 3, 4, 5 meseci. Da li misliš neku direktnu vrstu pomoći, tipa otpis poreza ili otpis doprinose na plate ili pomoć radnicima, recimo 50% država da plati plate ili 80% ili kako god. Da li imaš tako neku možda konkretnu ideju? Da, svakako da je sjaset nekih ideja i mera na stolu. Treba kao udruženje da sedme da kažemo tačno to su te i te mere. Smatram da ako predsjednik države izađe i kaže neće biti smanjenja zarada u javnom sektoru, smatram da mora nešto da se uradi, da mora država da napravi neki ustupak direktan. Apsolutno se slažem da to bude direktno, ne samo neko odlaganje, već i direktan ustupak i privatnom sektoru, obzirom da se dobar deo javnog sektora finansira iz poreza i doprinosa iz privatnog sektora. Tako da ja zaista to nešto očekujem. Ok. Važi, imamo opet pitanje. Mogu samo ja ovdje da se nadovežem. Imaju, postoje već neki primjeri u inostranstvu, na primjer, verovatno su ovdje pročitali ljudi da je Danska odlučila da, ja mislim da će država oko 3/4 plata da snosi za privatni sektor, gde je broj zaposlenih, ja mislim, veći od 50 i za firme koje su već nameravale onda zbog ove krize da snize broj zaposlenih. Tako da, dobro, to je bogata država, ali definitivno ako se, naravno opet kažem, zavisi od dužine krize, ako kriza krene da traje duže, realno gledajući, sad naravno opet ovo mora kažem, ja ne pričam ovo iz kao predstavnik firme, nego pričam kao finansijski neki ekspert iz ovoga, a to je da ako kriza krene da traje duže, svaka firma će da razmišlja o tome, jer osnovno i normalno je to da, na primjer, ako sada neka firma ima 100 prodavnica i tih 100 prodavnica više ne može da radi sljedećih godinu dana, retko koja firma će da donese odluku da isplaćuje full plate svim zaposlenima tih godinu dana koji ne mogu da rade. Tako da, mislim, to je jednostavno normalna stvar. Samo je pitanje kako ćemo svi ovo zajedno da preguramo, koji će koraci se urade, Evo jedno pitanje apropo toga, kaže, pa za tebe, da li se poslodavci sigurni da će smanjenjem plate raditi s mojim uslovima uspjeti da ih zadrže u svojim firmama? Veljko, i pitanje za ostale. Moje razmišljanje je da ja bi plate zadnje diro i to je onako humano i mislim da je to dobro za ekonomiju zato što zaposlenost i nivo plata kreira tražnje. Međutim, realno je da ne može svaki vlasnik firme da izdrži, da isplaćuje plate ako to ne može biznis da izdrži. Tako da, to je kako kaže. Ok, idemo dalje, kaže dobavljači. Pitanje iz publike, da li ste usporili plaćanje prema dobavljačima? U prevodu, da li dalje plaćate regularno dobavljačima, da li je to usporeno ili ne plaćate uopšte dobavljačima? Pa trenutno će ko će. Kod nas je situacija takva da generalno plaćamo svima. Jeste malo fokusirano više na medicinske stvari, zato što to je negde i razumno u našem biznisu da je to najbitnije i negde je najveća tražnja na tržištu ono što je meni osnovni materijal. To sad treba svima. Zbog malih količina imamo malo sad i promjene na tržištu, kretanje cene, to sve što kao i što znamo, svaka cena diktira ponuda i tražnja. I negde smo u smislu imamo dosta tih dobrih odnosa sa dobavljačima koji se tiču medicinske opreme, sve ostale stvari još uvek smo polako, pravimo planove, negde smo malo smanjili plaćanja, ali smo u planovima stavili da nastavimo. Jer kako da, ako svi budemo reagovali tako da, što bi rekli, ukinemo marketing, onda ćemo gasiti marketing agencije. Moramo negde društveno i socijalno da se odnosimo prema svima. Jer ta odgovornost naša, sad šta odlučimo, može nekog da u sledećoj fazi dovede do toga da će on možda morati da otpusti radnik, iako ja nisam otpustila. Tako da mislim da svi treba da nađemo negde dobru meru plaćanja i dobavljača, jer tako isto kako ja njega plaćam, tako će plati meni kupac. Ja s druge strane, mislim, sad se vraćam na kupac, zašto sam rekla, kupci, ste vi svi uvezani, imam sreću tu, mislim, sreću, kako mogu da kažem i to negde, ali
moje većina servisi su fee for service, tipa 70 pacijenata su mi koji dolazi sami finansiraju. Ali dobra stvar je u svemu u tome što imamo dobru stranu... Okay, izvini, Jelena, to znači da dođe čovjek i plati, uprošteno, yes, u cash, yes, u visa, kapitica i slično. Da, da, tu je 70% naših prihoda dolazi tako, 25% otprilike, 115% su otprilike osiguranje, ostalo su nacionalna RFZO i ostalo je mali naši korporativni klijenti, koji nisu ni oni beznačajni. Ali dobra stvar je u tome da ni država u svom ovom nije stopirala. Nama su dospela potraživanja od njih za RFZO, koji radimo usluge za vantelesnu oblodnju i kataraktu, koji su platili u dan. Što znači, negde moramo da se usaglasimo svi u lancu, jer ako jedan propadne, mislim da ćemo u momentu svi da propadnemo. Jer to onda lančano ide. Dobro. Kakva situacija kod ostalih što se tiče plaćanja prema dobavljačima? Da li ima, Jovana rekla da čeka 31. ili tako, da spevaju, odnosno fakturišu se, izdaju se fakture, pa ćemo vidjeti... Tako je, dolaze na naplatu, ali što se dobavljača tiče, kod našeg glavnog dobavljača iz Nemačke dobili smo već olakšanje u vidu 4-5 mjeseci za sada, što ćemo retroaktivno pomerati ukoliko bude neke veće krize, ukoliko se ne oporavi uopšte privreda do tada. Za sada sve ostale dobavljače plaćamo po valuti. Što kažu kolege, zaista je bitno da budemo solidarni sada. Ne možemo da oštećujemo druge, moramo biti fair, ne možemo dozvoliti da neko drugi ostane bez priliva ukoliko ga mi primimo, s obzirom da mi primamo prilive za sada, prosleđujemo ih dalje, pa vidjet ćemo kako će teći situacija. Dobro. Svakako sa ključnim dobavljačima održavamo to. Ima još par pitanja, kaže Luka iz Montenegro Splendid, kaže da li imate podatke o ostalim kompanijama u Srbiji, koliko će gubitke da pretrpi privreda? Kaže, kod nas u Crnoj Gori najveći problem u hotelima i restoranima koji se zatvaraju i gube velike prihode za leto. Pošto Crna Gora je generalno turistički orijentisan zemlja, slično kao Hrvatska, da li možda neko ima ideju u smislu gubitaka za privredu, da li je čuo neku informaciju ili... Možeš da ponoviš to što si pitao za Crnu Goru? Da li imamo ideju koliko su gubici u privredi, koliko para smo izgubili? Imaju neke svetske već neke procene koje su katastrofalne, a sad kod nas još kako se zove, nisam nešto čuo. U svakom slučaju za Crnu Goru to će da bude ogroman problem. Crna Gora je ekstremno zavisna od turizma i u slučaju da ne uspe sezona, a realno kad čovjek sad sagleda situaciju, čak i da se ovo sve reši za 3 mjeseca, evo, ili za 2 mjeseca, za koliko je najmanji neki rok sada je, znači, evo, 1. april, otprilike, znači, april, maj, jun, eto, nek se reši u 2-3 mjeseca, koliko ljudi posle toga će opet biti spremno da putuje, pogotovo, ajde da kažem, Crna Gora je dosta zavisna isto i od inostranstva, koliko tih ljudi iz inostranstva i koliko će Crna Gora dozvoliti da krenu da dolazu sad, neki turisti iz Italije ili iz Nemačke, tako da... To je baš teško odgovoriti, a najverovatnije da će da budu visoko negativni efekti u Crnoj Gori. Da, meni je interesantno, možda nije tema ovog razgovora, ali interesantno ta vrsta solidarnosti i nesolidarnosti. Do pre jedno mjesec dana najgori neprijatelji u Evropi su Kinezi bili, najgori neprijatelji. Od pre jedno 3-4 dana najveći prijatelji. Ne govorim samo o Srbiji. Srbija, generalno, volimo i Kineze, i Rusije i tako dalje, međutim, Italija sa zadovoljstvom prima sad kineske stručnjake pomoći i tako dalje, dok, recimo, Nemačka zatvara vrata, Francuska zatvara vrata, Velika Britanija zatvara vrata i odjednom priča o solidarnosti Evropskoj uniji se gubi kad odjednom shvatite da imate nacionalne granice i da svako gleda, da kažem, svoje dvorište, onako uprošteno rečeno. Da li je to sve dobro? Ne, ali jednostavno je tako. Ok, izvinim. Ako mogu da se uglasim samo što se tiče trajanja krize. Ne znam da li ste čitali juče, ovaj kineski stručnjaci koji su stigli pre neki dan u Beograd, njihova procena je da rast zaraženih je da prestane nakon 29 dana. Što će reći... Možete ponoviti samo... Procena kineskih stručnjaka koji su došli pre neki dan u Beograd,
jeste da će rast zaražen prestati nakon 29 dana. Dobro. Što će reći da za jedan mesec će da prestane da raste broj zaraženih. Znači, da bi se spustila normalno, skoro dva meseca. Znači, to je prilike sve skupa od današnjeg dana, tri naredna meseca, se bavimo zdravstvenim problemima. I onda, ako je to naredna tri meseca, sve već jun i jun, siguran sam do kraja godine se bavimo ekonomskim problemima. Tako da, eto, to je, ako, ajde da verujemo, ljudima koji pošli to... postoje. To pričamo o najpoželjnijoj soluciji koje bi svi voleli. Pazite, oni, kineski stručnjaci su uzeli sve podatke od početka pandemije u Srbiji pa do današnjih dana. Na osnovu tih podataka su napravili svoju projekciju. Njihova projekcija je da će rast zaraženih prestati nakon 29 dana. Znači rast. I pazite, treba da se spusti na nulu, kao što se kod njih spustilo na nulu. Nije se kod njih spustilo na nulu, treba, mislim, spustio se rast, ali kod njih ima dnevno, sad ću ja slagati, ali ne znam, možda 100-200 slučajeva ili ne znam. Pre neki dan je bilo nula. Pre neki dan je bilo nula. Znači, to su podaci. Ok, znači, Dragan je optimista za završetak krize. Dobro. Ja samo jedna stvar vezana za plaćanje dobavljačima. Naša kompanija tiče, mi smo sve neke mere koje smo preduzeli smo da zaštitimo naše zaposlene. Što se tiče plaćanja dobavljača, koleginice iz finansija koje se bave tim delom, je dogovor da jedan put nedeljno dolaze u kompaniju i taj dan vrši plaćanje. Tako da, kod nas u kompaniji se plaćanje kad dobavljačima radi jedan put nedeljno, za sve dospale dobavljače, ali kako će oni doći opet sledeće nedelje u neki dan da se plate i unapred sve obaveze koje će dospeti do tog dana kada oni dođu. Tako da to je jedna od mera koju smo mi doneli. Ok. Pitanje oko države, znači pitali smo da li očekujemo pomoć od države, znači Verica spominjala da se priprema set mera. Naravno, vidjet ćemo šta će država stvarno moći da pomogne privatnim preduzetnicima. Kad kažem privatnim preduzetnicima, sve ove kompanije su privatne kompanije, da li su sada u domaćem vlasništvu, da li u inostranom vlasništvu, ali jednostavno privatne kompanije koje će imati dosta problema u poslovanju. E sad, jedno pitanje kaže državi, da li treba nastaviti plaćati poreze državi ili stati? U prirodu, ne plaćati poreze, doprinose, PDV, akcize i tako dalje. Vaše razmišljenje? Ja ne bih to niko preporučila dok god država ne donese neko od mera. Naravno, iz ovih sad svojih cipela, opet je cipela nekog kafića ili ugostiteljskog objekta koji je zatvoren, verovatno bih iz tih cipela pričala malo drugačije. U svakom slučaju, više bih želela da struka isforsira donošenje mera od strane države kako ljudi ne bi bili dovedeni u određenu situaciju da ne plate poreza, da ih onda država tereti za to. Vidi, mnogi imaju vrlo realne probleme. Recimo, Jovana je rekla da je njen dobavljač produžio na 120 dana, može i na 180 dana. To je naučna fantastika za 99% kompanija, jer taj dobavljač je svoj dobavljač, tako da i čini goro dobavljača, međutim, mnogi to prosto nemaju mogućnosti. Znači, nađeš pred dilemom, da li platiti zaposleno, da li platiti dobavljača, da li platiti državu, da li platiti bankara. Znači, neke, da kažemo, glavne kategorije dobavljača i sad onako gledaš i pokušaš da balansiraš, da manjemo moral i etiku sad u ovom trenutku, ali dolazimo do onog trenutka kada nemaš para na računu, kada treba da odeš u banku. Jedan je rekao, kaže, zaposlen sam u banci, banke su već podelile rizik plasmana sa 3 na 9, što je gotovo značilo, što u praksi znači da će bankama do keša biti teško dolaziti, bit će dosta skuplje. U prirodu ne možeš dobiti kredite u bankama ili će biti mnogo otežano i onda firme moraju da biraju koga da seku, da li da seku zaposlenog, državu, radnika,
Evo, Jelena mi je uletela akcionara. Pošto i akcionari, naravno, uložili su novac i zahtevaju svoje pravo, što je potpunosti legitimno. Tako da, zato kažem, to jesu dileme. Pa, ne kažem da možemo rešiti ovim kratkim panelom, ali da li može to rešenje ne plaćati državi? Ne kažem da je to rešenje, ali razmišljam samo na glas. Pa da se razumemo, ja mislim da to nije opcija trenutno. Mislim da svi mi treba čekamo mere države. Suviše je, ovo je druga nedelja krize tek krenula. Mi dalje ne znamo koliko će to da traje, šta će država do kraja meseca doneti nove mere. Ja očekujem da ćemo večeras, sutra već dobiti neku novu meru koja će sigurno imati pozitivan efekat na nas. I ne mislim da tamo ekonomski njihov ekonomski tim da ne radi na tome i na projekcijama kako da olakšaju privredi na najbolji način. Oni su već doneli neke mere koje nas pojedinačno tangiraju manje ili više što se tiče tih državnih dažbina neplaćanja. Ja razumem da je svima nama, što bi mi rekli, najveći kolač u smislu para tu odlazi na poreze i doprinose. Da bi nam najviše značilo kad bi se to oslobodilo, neplaćanje, ali mislim da trenutno ne bi trebali da prestanemo da plaćamo to, ali verujem iskreno da će se vrlo brzo država oglasiti do momenta, mi sad trenutno ne plaćamo ni jedne poreze, eventualno nekom ako je akontacijalno za zarade, već smo tu negde pred kraj meseca, imaju svi vremena da se osveste i da donesu odluku ako hoće u tom smislu, okay. U tom pravde. Ali evo vrlo konkretno, vi ste još u ovoj kompaniji koji imate prihode, međutim, u tržnom centru gde se ja nalazim, svi lokali su zatvoreni, svi frizeri su zatvoreni, svi restorani su zatvoreni, svi kafići su zatvoreni. Šta da radi čovjek koji ima 20 ljudi u restoranu i koji je 100% zatvoren? Dobro, to su pojedinačne, izvinjavam se, to su pojedinačne mere koje treba pojedinačno se izuzmiti industrije koje bukvalno imaju obustavu rada, 100%, i ja iskreno verujem da će on imati totalno drugačiji tretman od svih nas koji iole radi i privređuju u trenutnoj situaciji. Ok, ali pokušam da dam dilemu, znači čovjek ima 20 ljudi, neka je 400-500 eura plata, porezi doprinosi to je 700-800 puta 20, to je 15.000 eura mesečno, kafeđija, restoran, da ne pričam hotel, Crown Plaza, 300 ljudi, 400 ljudi, šta da rade? Šta biste vi radili na njihovom mestu? Sačekala bi još par dana, zato što će sigurno, s obzirom da je država donela odluku da se sve to zatvara, verovatno i oni imaju na umu šta će raditi kao pomoć tim prvim koji su bili na udaru u prekidanju bilo koje poslovne operacije. Dobro. Ostali... Da, hoću, evo, moram ovde da dodam, upravo je to ono što sam rekao. Znači, imaju dve vrste i delatnosti, ako bih sad u tom nekom smislu gledali. Ima neka delatnost koja će moći da nadoknadi prihode, ili neka delatnost koja pravi prihode, a nema sada cash flow, ali će ga dobiti. A postoji neka delatnost, ne znam, frizer, koji on ako sad ne šiša, niko se neće tri puta ošišati posle kad prođe ova kriza. Neko drugi, možda ako nije sad uzeo kola, naručit će ih posle krize. Ne znam, sad pričam, ne mora da znači da je tačno, ali pričam plastično da bi ljudi shvatili. Tako da te stvarno delatnosti, kao što Boki kaže sada, vezano restorani, frizeri, sve te usluge, delatnosti koje ne mogu ponoviti, niko neće ići tri puta, pet puta da jede dnevno ili 10 puta u restoran zato što nije išao prethodnih par meseci. Znači, ti ljudi će biti u izrazito teškoj situaciji i oni će verovatno morati da donesu te teške odluke, a to je da prvo će da bude smanjenje plata, a onda će definitivno gledati i da određeni broj ljudi skroz ili mislim, zavisno sad od dužine krize, da otpusti. Znači, to je realno. Ako se, kažem, država ne umeša, da im pomogne, ali to bi trebalo što pre da se umeša, da im pomogne da neko već ne donese neke odluke, to je da neće da dozvoli sebi da čeka neko vreme, kao sad što Jelena kaže, mislim da je dobro za neke stvari sačekati da se država uključi, ali ako neće država da se uključi, verovatno će neki doneti takve odluke. To je sasvim... I ja kad mislim sačekati, to je 7 dana, to je sad long term. Više ne pričam o mesecima, to je u danima, long i short. Dobro. Ja, moj prijatelj, radi kao direktor, auto uvoznik, odnosno dealer i servis kola i tako dalje, kaže stotinak ljudi, kaže šta da radim, prihodi nula, 0,000, šta da radim sa 100 ljudi, pa kaže snađi se, pa malo teže se baš snaći sa
za 100 ljudi ovaj bez prihoda, ili prošle nedelje u četvrtak, pretprošle stvari u četvrtak, imali smo zadnji događaj offline, odnosno uživo događaj u Crown Plazi, bilo negde 50-ak ljudi i hotel Crown Plaza je bio sablasno prazan. U tom trenutku je bilo 15% popunjenosti. Znači 15%, mislim da je sada na 1% ili možda, da kažem, i nula. I vi imate 300 ljudi koji su zaposleni u hotelu. Znači 300 ljudi koji sledećih dva meseca jednostavno neće imati prihoda. Ali ok, što kaže Veljko, neke delatnosti su jako pogođene, izrazito, neke će biti manje. Dobro, ima pitanje, okažem se jedna konstatacija. Dobio sam upravo prvu uredbu u vezi sa odlaganjem plaćanja rate za poreske obveznike koji su u reprogramu. Aha, to znači nisi ranije platio pa si dao. Da. Ja, dobro. Idem to samo je juče. Da, idem samo kamatu visine referentne Narodne banke Srbije. Dobro. Da li postoji osiguranje od prekida poslovanja u ovakvim slučajima? Prevode, da li osiguravajuće kuće osiguravaju ovakav slučaj, mislim da malim slovima piše da je ovo viša sila, Božja sila. Je li neko pokušao sa osiguranjem nešto da uredi? Pokušali smo mi da proverimo, pošto se nismo osigurali, da proverimo da li uopšte postoji. Ne postoji, i da postoji kod nas, ne postoji reosiguranje gde bi oni mogli da urade dodatno posle toga, tako da generalno možda bi mogla lokalna kuća da uradi neko osiguranje, ali to bi, znači, suma štete bi bila mnogo manja, to su neke cifre u kojima, mislim, ne može da pokrije ni 1% gubitka. Tako da to nije poznato. Mi smo pokušavali u Londonu i na regionalnom nivou da saznamo da li je uopšte negde neko osigurano neke vrste pandemije i nismo našli nigde. Mislim, ako neko ima drugo iskustvo da je čuo, rado bih hvala da šeruje sa mnom, ali baš smo se na nivou grupe raspitivali o tome. Znači, nema osiguranja od pandemije, ne postoje. Možete novi proizvod za osiguravajuće kuće, osigurajte se od budućeg pandemije. Nije to. Mi imamo osiguranje od business interruptiona, ali iskreno nisam još ovaj provjeravala da li pokriva ovaj slučaj. Dobro. Pitanje, vrlo, vrlo zanimljivo pitanje. Da li ćete smanjivati cene svojih proizvoda u cilju održanja biznisa? Znači, da li ćete spuštati cene proizvoda? Mi nismo planirali. Dobro, ostali? Ne, mi takođe, za sada. Ja moram da kažem da mi jesmo. Ne da uradimo od smanjenja, ali negde mi smo ta usluga koja je sad trenutno svima potrebna. I negde mislim da je naša društvena odgovornost da izađemo sa nekim smanjivanjem i sa nekim, ne da to bude nešto drastično, ali da negde onima koji najteže doći do zdravstvene usluge, da mu je treba, da možemo da mu se nađemo. I negde smo planirali da to sprovedu, već smo sproveli neke akcije i negde planiramo u narednih u ovoj nedelji da sprovedemo još dodatne. Dobro. Ne sada imamo, ne znam koji to nije, mislim, mi uvijek imamo tu našu rečenicu i u zdravstvu je glavna stvar, zdravlje nema cenu, tako da generalno zdravstvene usluge ne podležu po tim akcijama, diskauntima, revenue management kod nas ne postoji u tom obliku kao što postoji u svim ostalim kompanijama u smislu tog dela, ali da ćemo raditi korake, da. Ok, kaže komentar, država je zaustavila sva plaćanja iz budžeta. Konkretno, Orion ima potraživanje od javnog sektora za koji smo obavešteni da je sve stopirano. Ako se ne varam, ovo je finansijska direktorka Oriona. Da li neko može imati tu informaciju da su stopirana plaćanja od strane države? Ja ne, ja sam malo pre rekao da smo mi sa RFZO-om imali regularnu uplatu, tako da... Možda to ima sad selekcija koja je industrija, da smo mi možda od... opštost, kao što sam rekao, od opšteg interesa trenutno, pa da negde možda postoji prioritet, ali nisam ni čula od ostalih gde je država prestala bilo kome u mom okruženju da plaća. Dobro, jer neko ima možda odnose sa državom, u smislu... Ja imam odnose sa državom tako što nam je inspekcija i dalje kod nas. I nadam se da će nešto preduzeti, pa to pitanje trebalo da završi kontrolu do kraja marta. Pa ćemo vidjeti šta će biti, ali sam čula od kolega
da je država usporila sa povraćajem PDV-a kod izvozno orijentisanih. Jeste. To sam čula. Šta, da je država stopirala povraćaj PDV-a? Povraćaj PDV-a, tako je, kod ovih kompanije delatnosti koje su izvozno orijentisane. Mm-hmm. To je inače uvijek i ranije bio problem sa povraćajem, pošto se dosta dugo čekalo, pa su mnogi nisu želeli da vrate pretplatu PDV, jer onda dobiješ prvo poresku inspekciju, pa onda možeš objašnjaš zašto to tražiš. Ali okej, okay. Ali pošto nismo sigurni za informaciju, idemo dalje. Da li se slažete da će ovo biti još jedna lekcija svima koji svoje suviše optimističke planove ostvaruju intenzivnim zaduživanjem? Znači, da li će biti lekcije za one koji su se mnogo zadužili da se malo manje zaduže? Šta mislite? Pa, kod nas, evo ako mogu da kažem, kod nas u konkretnom slučaju naš biznis model je takav. Mi prosto imamo preko 400 leasing ugovora jer radimo dugoročnu rentu. Svaki leasing ugovor prati ugovor sa klijentom i nemamo drugačiju opciju osim da se zadužujemo. Sad, da li će biti lekcija? Nadamo se da neće. Banke su prve izašle sa merama, vidjet ćemo kako to teče, ali eto, da ne budemo pesimistični. Dobro, ajde pokušamo ovako da damo savjet, kaže pozdrav iz Crne Gore, kod nas su mere već sedmicu dana, poprilično oštre, već je mnogo toga stopirano. Više od 50% narudžbenice za štamp, ove štamparije u pitanju, je otkazano, znači jednostavno 50% prihoda je otkazano, pogotovo i sferi turizma i ugostiteljstva. Imate li neki savjet za štampariju? Kako do keša u doba korone? Šta da radi štamparija? Štampa uputstva za dezinfekciju. Sa državom nekada da, ovaj, za, vezano za šta raditi, kako šta je, ja jedino meni to što pada je realno, ovaj, mnogo je nezgodno kada tražnja, ona organska tražnja kreće da staje, to je povezano možda malo i sa onim kako doći do novih tržišta. Znači, negde neka preorijentacija, a tu je možda država da se štampaju neki, ne znam, kako se ponaša u skladu sa, ne znam, ovim novonastalom situacijom i tako dalje. Eto, to je meni ono što pada na pamet. Ali do keša kako doći, najlakše je doći tako što se traži od nekih banaka sada samo. To je pitanje ko je u kakvoj situaciji i kao što je neko ovo spomenuo, mislim da će malim i srednjim preduzećima biti dosta teže da dođu do keša, barem pod nekim normalnim uslovima, a velikim firmama mislim da neće toliko biti teško. Sad tu je opet država koja treba da uskoči. Mislim da je u Crnoj Gori već doneta neka mera kojom su se obezbedila neka sredstva da bi se po nekim dosta dobrim uslovima, ja ću sad, mislim da je odloženo plaćanje na par godina i da je oko 1,5% da je kamata. Aha, i možemo samo da ponoviš, znači to je prema banci ili prema državi ili kako, ili zajedno? Ili... Država je ovaj, od ne znam koga obezbedila neka sredstva, da li sobstvenog ili zajedno sa nekim iz nekih evropskih izvora, obezbedila neka sredstva da privredi pomogne tako što će dati neke kredite koji su sa grace periodom od godinu ili dve dana i na 1-1,5% godišnju kamatnu stopu. Aha, znači jedna od mera grace period godinu i po dana i 1%. Ok, to je onda već jedna konkretnija mera, mada opet dosta ljudi se plaši da uđe u kredite, jer opet ponavljam, neke delatnosti kao što si spominjao, ne mogu da nadoknade te prihode i doslovce su prekinuti, ali znači 100% prekinuti i bit će teško da se oporave ili nemaju rezerve keša, onako najprostije rečeno, a i bit će pitanje oporavka kasnije samih klijenata, kako će klijenti da prave budžete i koliko će da ostanu ti budžeti realni. Dobro, evo ima još tri pitanja. Kaže, da li će povećanje troškova nabavke prevoza i ostalo uticati da nam kupci ne plaćaju, mada su robi isporučili, nešto nije baš jasno, ok. Da, idemo dalje, kaže, kako će regulisati naknade za prevoz? Da li će zaposleni dobijati naknade ili se to neće isplaćivati pa će se na taj način uštediti? U imajući u vidu da rade od kuće. Pa dobro, to sam i pomenula na početku, mi smo planirali da zaposleni koji rade od kuće neće imati naknadu za prevoz i naravno zaposleni koji odlaze na posao, kao što su radnici u proizvodnji,
imat će prosto, to je to. Znači, ako dođe, dobije naknadu, ako ne dođe, ne dobije. Okay. Tako je, neko radi od kuće, ne. Dobro. Puštanje menice, isto pitanje. Za sve, da li će se puštati menice? Menice prema kupcima. Evo, mi ćemo se truditi, obzirom da sam iz FMCG-a, pa da kažem, imam i najviše kupe, da je Dragan pomenuo da ima samo ovaj, par velikih kupaca. Mi u svom portfoliju imamo preko 6.000 kupaca i sigurno je da za delatnosti koje su trenutno ugrožene, a ta ugostiteljska delatnost, nećemo kao prvu meru pribjegavati puštanje menica, iako imamo menici osigurana su potraživanja, sigurno je da nećemo to raditi, jer trebamo, jer zapravo zato što mislimo i na sutra, kada sve ovo prođe, treba da budemo partneri sa našim kupcima. Tako da nije nam u cilju da puštamo menici i prinudno naplaćujemo potraživanje. Dobro, pošto nam je vreme onako ide brzo, već smo 8 minuta probali budžet, međutim mislim da se niko neće ljutiti, bar vidim po broju učesnika i dalje je dosta visok, 450. Još par pitanja. Da li je neko procenjivao gubitak koji je lično imao kao kompanija? U prevodu, koliko vam je EBITDA otišla dođavla? Da li je neko od vas radio procenu? Da li ima vremena da radi procenu? Da. Mislim, to je sad nezahvalno raditi. Mislim, radili smo vjerojatno većina, nas i svi. Sad, to je pitanje modeliranja. Koji scenariju će biti stvarni? Imamo the best i the worst case. Sad, šta će u stvarnosti biti? Mislim da nam treba minimum još jedna nedelja novih mera da bi shvatili šta se dešava i u kom pravcu ćemo da idemo. Trenutno, mislim da niko se ne bavi toliko EBITDA-om. Bavimo se EBITDA-om kao pomoćnom kategorijom. Svi se bavimo likvidnošću i opstankom biznisa. U smislu setovanja svih obaveza naplata potraživanja, jer to je negde, ako mi svi uspemo da se izborimo s tim, mislim da ćemo mi svi da naknadimo EBITDA na kraju posle toga. Dobro. Ja mogu da kažem da smo kod nas radili sigurno već 2-3 verzije. Da, kod isto. Mi smo radili scenarije koje sam malo pripomenula i u tim scenarijima u zavisnosti od jednog do trećeg, od prvog do trećeg, od 15% smanjenje u odnosu na budžet do 70%. U tom rasponu se kreće. Znači, najbolji scenariju, ako sam razumio, 15%, pa najgori 70%. Dobro. Ako nismo hoteli... Kako veco kad si u minusu? Koliko je taj procenat? Koji je bre u minusu? Nešto si pomešao. Da, postoji minus. Kad dođeš od plusa pa u minus, ne znam to u Excelu kako to da izrazim. Okay. Da. Pošto ovako imali smo pitanje generalno oko situacije, oko prihoda, troškova, kupaca, naplate, zalihe, dobavljači, osnovna sredstva, zaposleni. Ono što je isto važno, različiti panelisti i različiti razmišljenja. Teško je zaista u ovom trenutku da svi budemo jedinstveni u jedinstvenim merama. Prosto teško je, različite su kompanije, različiti su modeli, drugačiji pristup i način rada. Zatim imali smo priču oko države, oko plaćanja državi, poreza, pomoć od države. Sviđa mi se što svi kažete za mala preduzeća da ja potpadam, da država treba da pomogne. Ja bih voleo, pošto za 19-20 godina koliko radim, nisam imao pomoć od strane države i iskreno nisam se ni trudio, ali ko zna, možda ovog trenutka da zaista dobijem neku pomoć. Pričali smo oko banaka, kako su banke reagovale, da će biti moratorijuma, slično, malo smo pomenuli akcionare o budućnosti, koliko možemo da procenimo budućnost. I dolazim do posljednjeg dela pitanja o ljudima, ali ne o ljudima vašim zaposlenim, nego o vama ljudima kao ljudima. Kako se osjećate? Da li se bojite? Da li imate strah? Pa evo ovako ćemo redom da završimo. Ja se trudim da me ne prevlada strah. Trudim se da guram moj optimizam, da njega dalje širim na svoju ekipu i na svoj tim i da očuvamo tu neku motivaciju kod zaposlenih. To je negde ovako
nadam se da će me to držati. Sad vidit ćemo. Dobro. Veljko, kako je kod tebe? Pa ja moram da kažem, u suštini psihološki sam dobro, ali sam poslovno i ovako gledajući šta se sve dešava, realno onako malo zabrinut. Gledam sad sve više na ovo kao na veliku ekonomsku krizu i da mogu tako neki rezultati da budu. Naravno, opet i ja sam optimista u smislu da šta god da se dogodi, gledajući sve ove krize, društvo je uvek izašlo da bude veće i ukupna berza, ajde, ako tako čovek gleda, vrednost kompanija, prihodi, profiti, svi su bili posle nekoliko godina veći nego pre nego krize. Nego u, da kažem, tom, ajde kažem, pik pre nego što je nastala kriza. Tako da, što se toga tiče, optimista sam, ali zabrinut sam u smislu da mislim da je potrebno ozbiljan, je potreban jako ozbiljan pristup naše države i svemu, sveukupnim stvarima u zemlji, pogotovo zaposlenosti, pogotovo mala i srednja preduzeća. Jer mala i srednja preduzeća, oni ne doprinose, ajde da kažem, najviše samo ekonomiji, GDP-u, nisu tu najveći. Ali u tražnji, u ta zaposlenost, mislim da najviše zapošljavaju. Tako da, što pre se tome treba pristupiti. Apropo ovoga, kao što je Vještica rekao, upravo je onda je sad najbitnije sačuvati ljude i sve, ali svako nekako treba se baviti svojim poslom. Znači, mi koji se bavimo ekonomijom, nečim, mi treba se potrudimo da ovo i na neki normalan način izađe, jer izaći ćemo, ovo će proći, ova pandemija, i doći ćemo na neku, ajde da kažem, na zelenu granu i tu treba da se krene što zdravije i treba nekako sad da se uradi nešto da ova kriza bude što blaža. Tako da, eto, onako, u tom smislu sam zabrinut, ali ovako velim će biti okej. Okay. Jovana, kakva je situacija kod tebe? Ja sam lično dobro, nalazim se na Kosmaju trenutno, tako da koristim priliku kada imam slobodno vreme da šetam po šumu, da budem u prirodi, malo posadile smo bašticu već, tako da zezamo se kao, dočekat ćemo povrće koliko bude trajao karantin. Najvažnije, kao što je rekla gospođa Verica, jeste u stvari samo da održimo tu motivaciju, pozitivno razmišljanje. Ja lično čujem ljude pričaju, prošli smo kroz razne krize, ratove, ja se toga ne sjećam, s obzirom da sam bila veoma mlada. Veća kriza. To sam baš htjela dodam. Neko je na LinkedInu napisao, kaže, dosadili su mi ovi maturi, kao ja sam 71. godišnje, 48 godina, koji non stop pričaju te bili ono, ratovi u Bosni, te hiperinflacija, te NATO bombardovanje, te ubistvo premijera Đinđića, te svetska ekonomska kriza, te poplave. Kaže, daj pobogu da mi nešto osjetimo, mi milenijalci, pošto je ona je... Da, tako da, eto, prisutno je to uzbuđenje, uvijek je na dobrom nivou, pa eto, trudimo se pozitivom da rješimo. Ne možemo uticati prosto na većinu stvari, jedino pozitivnim razmišljanjem i ne upadanjem prosto u krizu. Jovana, možda ideja da kreneš u one, kako se kaže, one prirodne, neko organsko voće, povrće ili pa da, nešto. Paralelno, zašto da ne, bit će sigurno nedostatka. Dobro, ja mislim da je Verice, ti si isto na Kosmoju, ako se ne veram. Da, ja iskoristim svaku subotu da odem da malo da se nakupim malo zelenila i svega, tako da Kosmoj je to super varijanta. Dobro, ja sam na Trešnji i malo sam se posmejao mojom tati kad tamo pravi bašticu sa lukom, paradajzem i sa sličnim krompirom. Međutim, posljednjih 10-15 dana samo ga onako obilazim i gledam onu bašticu lepa, ona baš je lep krompir, luk, a tek orasim kad dođe, odnosno lešnice što je zasadio. Vještice, kako kod tebe? Strah ima li, nema? Ja kao što sam sve do sada danas pričao, potpuno optimista. Iz moje tačke najvažnije je sada uvjeti zdravlje ljudi, jer ne bavimo se ni ekonomskim recesijom, niti bilo čim, bavimo se ljudima. Najvažnije je očuvati zdravlje ljudi i naravno na kraju živote ljudi. Ono o čemu mi razmišljamo jeste šta postoje. Najbitnije je sada održati populaciju i ljude da što manje imamo negativni i koncentrisati se na onome šta dolazi posle. Jer ako zadržimo isti broj ljudi, lako ćemo povratiti ekonomiju. Ako smanjimo broj ljudi, matematički brojevi kažu sve će biti manje i ekonomija će se teže oporaviti. Tako da najbitnije je održati
što bolje izaći iz ove situacije i razmišljati kada ćemo posle, kako ćemo ubrzo da vratimo sve ono što smo imali prije ove krize. Da, ovo je bilo zanimljivo oko smanjenja broja ljudi, pošto do skora smo kukali kako imamo dosta gastarbajtera, kako mladi odlaze, kako stari odlaze u inostranstvo itd. E sad kukamo u posljednjih par dana zašto se vraćaju u Srbiju, pošto neki od njih nose virus, neki ne nose, neki se ponašaju odgovorno, neki se ne ponašaju odgovorno. Tako da je vrlo onako zanimljivo za praćenje, ali ok, to je sve normalno, verovatno normalno u ovakvoj krizi. Jelena, za tebe isto pitanje, kako ovako ljudski preživljavaš, pošto ti ja se dopisamo negdje od 10 sati kad imamo vremena, od 10 sati uveče pa nadalje. Da li imaš vremena da uopšte razmišljaš o krizi? Ne, ali ja samo razmišljam o krizi, to je još gore. Znači kao 24 sata smo u tome non stop, ali nekako smo svi prihvatili to kao dijagnozu. Mislim, to se dešava, mi mora se borimo s tim. Negde smo svi suviše ušli u materiju šta je kako i negde prihvatili koje su mere, kako možemo mi kao pojedinci šta da uradimo da bi zaštitili sebe, svoju okolinu i ostale. Ovako negde smo svi stvarno, negde ja što kaže Verica, širim taj pozitivni duh. Ja, Verica, ja se znamo inače iz prošlog života, što bi rekli iz firmi. Kraljevčanke, sa Ibra. A inače smo i Kraljevčanke, da? Znači, ima već dve ili tri reke u Kraljevu. Jeste, dve. dve reke. Da. I znam da je Toma mi non stop govori, pošto on je tamo Jošanička banja, selo pred Kraljevo, ili Kraljevo je pored banje, kako god. Dobro? A to je malo dalje, ali dobro. Ne računamo mi Kraljevčani baš tako. Ali mislim da najbitnije je da mi negde sami budemo odgovorni prema sebi i prema društvu. Ako kažemo izolacija, to stvarno znači izolacija. To ne treba da znači šetnja tamo i vamo. Postoji razlog zašto statistike koje smo mi svi pročitali nisu najbolje. Ali meni je drago što je naša država krenula mnogo ranije s nekim merama nego bilo koje druge zemlje. I ono što je vještica posle isto rekao, da probamo da to što kasne, da što duže, pojente samo, što duže da traje sa manje efekata. Znači, koliko se budemo pridržavali, bit će dobro, ali negde u današnjem svetu komunikacije, gde nam je sve dostupno, i video kolovi, i komunikacija, bilo koja, mislim da treba mnogo lakše preživjeti nego bilo koje drugo vanredno stanje koje je nekad bilo. Ne su mi se ja mnogo, ali dobro, sećam se makar 99. i ovaj. Dobro. Ja bih hteo da se svima zahvalim. Znači, imali smo 5 panelista, ja ću još jednom da ih spominjem. Znači, Jelena Đurić je finansijski direktor Medigrupe, Verica Teofilović, finansijski direktor Strauss Adriatica, Dragan Vješica, executive director business operations Dr. Etker, Jovana Vujčić, finansijski direktor Lift Traka i Veljko Žarić, financial performance manager u Telenoru. Pored toga imali smo 22 pitanja na koje smo direktno odgovorili i bilo je preko 450 učesnika. Moja završna poruka neće možda biti toliko oko financija, mislim da ste čuli različite uglove gledanja. Ja uvijek govorim zavisno od biznisa, znači kakav vam je biznis i kakve ćete mere da preduzmete. Ako govorim kao menadžer, moja uvijek preporuka, budite hrabri, odlučni, brzi, teške mere ćete sigurno morati da donesete, teške odluke, kako god da ih krstimo. Ono što vam privatno mogu da preporučim, imajte radnu naviku ili radnu obavezu, u prevodu radite, nemojte da sedite kući, nemojte da blejite, nemojte da sedite ispred interneta i da samo čitate vesti sa Blica, sa Srbija danas, sa Telegrafa, Informer, Kurira itd. Dajte sebi odlučku, može jedno 15-20 minuta da pogledajte dnevno, ali nađite sebi radnu obavezu. Moja koleginica Maja, jedna sjajna mlada osoba, će u 3 sata da pokuša podeli sa vama kako ona radi od kuće. Čak ide dotle da se šminka i da ima i one štiklice ili cipelice već. Znači, onako u fullu se montira i u fullu radi od kuće. Tako da, moja vam topla preporuka, budite aktivni. Nemojte da previše razmišljate oko krize, radite još više. Ja sam mojim kolegama rekao na poslu, mi smo već od ponedeljka svi 100% od kuće, znači prošlo sada ponedeljka, od nedelje praktično, i rekao sam im da u doba NATO bombardovanja 99. godine ima sam 120 časova privatnog Excela. Znači, u doba bombardovanja, pošto
nisam imao mnogo posla, možete zamisliti kad radite kao finansijski kontroler u Tetrapaku, nemate baš nešto mnogo posla oko izveštavanja ni bilo čega, pošto top management nije bio tu, fabrika mjesec dana nije radila, tako sam blejao na poslu. Da ne bi blejao, ja sam uzeo i 120 časa sam imao privatno Excel 1:1 sa Predrag, mislim se zove dečko. Finanski direktor mi je to odobrio, on je bio u Argentini, rekao nema problema, Boki, platit ću ti, pošto je bilo relativno malo pare za firmu, tako da sam 120 privatnih časova 1:1 imao iz Excela. I to je neka moja topla preporuka svima, nemojte da samo sedite kući, radite, koliko god vam je to teško, vi ste onaj role model ili primjer i pre svega vašoj porodici, deci, ako imate partnerima, posle toga svojim zaposlenima, znači radite, pokažete im primjerom, da se bojite, treba da se bojite, ja sam isto uplašen, to je potpuno normalno i prirodno, to treba da bude do jedne razumne granice, ne treba da budemo, kako se kaže, nerazumni i ne treba da idemo, kao što je bilo vrijeme bombardovanja, da idemo da branimo mostove i da dižemo one targete, mete i slično, pa da sad idemo protiv virusa da se borimo, teško je protiv njega se boriti, mnogo jače od nas, jako smo mi ovako možda krupniji, ali on je tako dobar, nevidljivi, neprijatelj. Tako da, budete pametni i slušajte ono što vam kaže država, zaboravite sada na političke razlike, da li mi se sviđa Vučić ili mi se ne sviđa Vučić. Ja moram da pohvalim i izrazito sam iznenađen sa, mislim da Jelena nisam spominjala, sa merama države što je uradila. Ako me pitate kako reaguju ovako stručno, rekao bi da Ana Brnabić je dobila 5+, u smislu i nastupa i pristupa. Vučić je možda dobio malo slabiju ocenu zbog njegovog tipičnog, možda malo lošijeg PR-a, ali ako gledamo akcije koje su preduzeli, 120% ih podržavam, čak šta više, mislim da će sutra da bude i policijski čas, da ćemo raditi samo od 7 do 1, čini mi se, od 7 do 1, što opet podržavam u potpunosti, jer mislim da scenario koji je Italija doživjela, koji Španija tek počne doživljava, koji će Velika Britanija tek da doživi, mislim da mi dosta dobro uspevamo da izbegnemo do jedne mere. Naravno, bit će ogromne posledice, ali mislim da zaista zbog jako odlučne mera i ja bih rekao drakonskih mera, pošto ovako nije bilo vreme bombardovanja, verujte mi, znači nije bilo, ovako ni politički časovi, ni nekretenje, ni tako da. Bilo je naravno drugih stvari, ali da sad ne poredimo, malo teže za poređenje, ali moram priznati da sam pozitivno iznenađen država kako je reagovala, uključujući recimo i RTS i prenošenje za ove klince, ono učenje u osnovnoj školi i tako dalje. Naravno ima tu mnogo stvari, mnogo grešaka, da mnogi traže pomoć, ja bih možda rekao da je sad glavni cilj preživjeti, usput vidjeti koliko se može privrediti da se pomogne, ali ok, kako bih rekao, niko nije ovo želeo i niko nije baš presrećan da ni da vodi sad firme u ovom trenutku, ni da bude na mjestu onih ministara. Tako da, hvala vam još jednom, hvala svim panelistima na vašim komentarima. Ovo je snimljeno, vi ste na Facebooku, također bit će okačeno negde na sajtu na YouTube-u, tako da ako neko želi da presluša još jednom, može da se priključi. Hvala svim učesnicima i evo što je reći, puno uspeha pri prevazilaženju krize. Slušajte dalje, budite kući, budite online. Da li neko od panelista može da još nešto da doda? Sve najbolje, čuvajte se. Pozdrav. Čuvajte se. Pozdravim vas svi. Prijetno. Prijetno. Prijetno.